opet mi je pobacao stvari, pravi me ljubomor da se ne. Dobro, nemoj to, neću da razgovaram s tobom, ne želim. Neću da imam problema s Teodorom. Idi, lezi, spavaj i to. Što mi znaš da mi to radi? Ne, neću da razmišljam o tome uopšte, ja sam ti rekao da neću da razmišljam, neću da pričam ništa, neću komunikaciju i to je to. Ako hoćeš da pričaš s nekim, evo Teodora, ja ne želim da pričam s tobom, nema šta. Ne mogu da ti pomognem i to je to. Gledam svoje posla, ne diram te, ne provociram te, ne želim da te provociram, ja sam te dirao. Što si me na početku dirao i ti? I ti si mene, ja tebe i to je to. Završila se, ne diramo se, ja se diramo? Ne. Ne diramo se. Evo Teodora, ako će popušiti s njom cigaru, ja ne želim komunikaciju s tobom da imam i to je to. Što mi to radiš? Ne, pazi, ne razmišljam, stvarno ne razmišljam o tome. Evo, idi s Teodorom, puši cigaru i to je to. Stvarno, ne želim komunikaciju da ne bi imao problema s Teodorom, da se svađam bez veze i to je to. Pa nije, zato što nebi ne govori, ne želim, normalno, ne želim, nemam potrebu. Ne želiš u reality komunikaciju sa mnom? Ne želim komunikaciju s tobom, shvati, nemam reality i van reality, ne želim. Shvataš da ne želim, to je to. I smešno bi bilo posle svega da komuniciramo, je li tako? Normalno, tako je, evo više da razmišljaš normalno. Šta ti je budala? Vidiš Teodora šta mi radi, vidiš. Vidiš mi. Terza i čista mi je počela da mi svoje majku, dete, Tijanu, Anu, Terza, Milica da mi baca stvari. Kad? Pa malo, bre. Ja više glasa, ne više snage, nemam Teodora. Ko, Terza? Da, i Terza i Milica. I onda sam ja pobacala njihove stvari. Već 5 meseci znaš da mi je pričala da će otcu pevati mašala i sad mi psuju dete, psuju mi otca, psuju mi majku. To sad zelo, ja? Da. A što je, šta bilo? Ništa. Što iš čisto mi je? Iš čisto mi robi što nisam htjela da mu dam da jede. Šta je radio sve cijela noći. Dobro, ja sam radila ali u inat. Ovom. Da, ti razumeš, ja sam tebi objasnila neke stvari, ili tako? Normalno. Znači ja ništa ne radim kurvinski podmuklo. Normalno. Ne razumem što Terza i Milica radi. Ja, izvi. I on mi pobacao sve stvari u jezer opet. Teodora, znaš kad više ne da? Kad više nemam snage, nisaš ne, kad nemam više volje za životom. Jesi ti prvi krenula ili on? O, sve moje stvari. Nisam htjela da mu dam da jede. Kako da mu dam da jede kad mi uradio sve što mi uradio cijela noći, kako? Cigare, moram da izvodim. Jel sam ja dušna da nekome dajem da jede, jel sam dušna? A ti tražio da jede? Da. I onda je počeo tu sa slađom poršalinom i onda je završio sa Stefan, jer razumeš? Ja nisam da sad što vidim što se cijela noć dešava, nisam muda. I prešurk je sve vreme, ne mogu da se smirim s vas, se dresu, nije mi dobro, te odore. Nemaš neke lagate? Nemam. Imaš upaljač. Gde? Gde, jel imaš upaljač na ovde ti? A? Baca mi opet stvari, opet mi sve isto radi, ja ne znam više šta da radim. Bože. Stajno da sam pre godinu dana jedva prešivala, ja ne mogu više, ne mogu, gubim glas. Šta ti je? Cijela noć je provocija. Još ne znam sve meni majku, oca, Tijanu, Anu. Ja kažem ja tvoju majku. On kreće, zaliče se da me udari obezbeđenje kad drže odmah ligu u zadvor.
Milica mi pobacila sve stvari iz armara. I ja se iznervirala i rekla, nisi više mica trica četvorica, sad si mica trudnica, nisi više mica kurvica. Poludala, razumeš, da sve stvari mi pobacila na pod. Što su se oni umešali, jer si ti... Ne, gunem ti se, Teodora, ne! Ne, ništa, ne! Ajde, smiri se malo. Nadej vam. Ne znam. Bio je tu da se niću sa Stevani, ne znam. I ucenio me da mu dam da jede, da ne bi nešto radi. Ja sam rekao, idi svojim putem, razumeš? Da, tako mi je rekao, da ga odvedem da spavu u izolaciji i da ga ne sprečavam da uradi nešto. Da mu ne stavim na put sreće njegovoj. Pa jesi mu stala na to? Ne, reka sam mu idi. Ma da, kao i uvek. A ti njegove? Ja pozdra njegove tri majice i što se tim je on došao, on ovde predstavljeno je došao sa nekim stvarima. On je došao sa dva daga. Kako ja uopšte ne spavam, Teodore? Uopšte, vidiš i sama. Da, i on je počeo da mu provocira, razumeš? Sve vreme me je provocirao i ja sam mu svraćala. Znaš li za način, objasnila sam ti. Odvedim u izolaciju, staj me da spavam ili me pusti da radim što mi mozak i srce kaže. Ja rekao, idi, dete, srce i mozak vode. I šta on uradi? Došao tu kod Slađe, odišao sa Stefani. Razumeš? Drugi dan ti ne razumeš što on meni priča kad se kada me ogledu te. Ti ne možeš da shvatiš kako je priča od mene priča. Molim! Evo! Ne znaš što možda ti daje da se smiriš. Ovo nema nigde na svetu. Ne, ovo nema nigde na svetu. Ovo samo kod nas. Ovo moram zamislim sliku samo napad. Svi ti zagrljivo. A ona je došla. Mogu da zamislim sliku. Ali bojno me.
kaže šta je ovo, majko. Znači, molim te, pogledaj samo desno. Šta, brate? Pa pogledaj. Pobila dva piva, treći brzi brodi je hteo da pobije. Pa neće oni biti zajedno, brate. Ma ne zanima me. On ima dečka. Ma ne interesuje me. Ja ovo nisam zaslužila, nisam. I on koliko god je lošim odnosima sa mnom da zna da nisam zaslužila ovo. Svi znaju da treba da ideš dalje, brate. To si ti sve rekao. Evo, vidaj ga! Koliko god smo loše odnosima, da li sam ja zaslužila ovo, vidaj ga! Treba da ideš dalje, Miljana. Ne interesuje te čovek, moraš da shvatiš to više. Da ga precrteš, ali stvarno da ga precrteš. Hoću, precrteš ga, više ne postoji za mene i to je to. Precrtaj. Ja sam budala. Što ovde? Drugi dan mi je on priča. Ali kad su kamere okrenute, da bih ja otišla s Darijanom da se jebem. I da budem najveća kurva, jer ja ne igram na ulogu žrtve nikad u životu. Ja žrtva nikada nisam bila, ni kad su mi roditelji rak imali, ni razumeš? I on mene dovede do toga, on se pravi fin i dobar. E sad, sad sam ja najgora, a on ništa ne radi, razumeš što se tako gleda na polju. Veruj mi. Znaš koliko mi je teško, znaš šta mi cijela noć radi. Znaš kad snage više nemaš? Precrtaš ga jebote više. Skloni ga, molim te, skloni ga, skloni ga, skloni ga, rebe, jel hoće. Nemoj, nemoj sve, evo neće. Što ti sad imaš? Jer ću njega da dobitim nikomu gdje društvo, verujem. Sete čovjeka, kraj, tačka, dalje nastane, dalje, brate, život ide dalje, jebote. Ne možeš ti to da shvatiš u glavu? Možeš. Samo polako, treba vremena. Toliko mi je teško bilo sama, znači niko mi ne prilazi kao da sam šuka. Gdje? U disko deci, ja sa ovim tebe da igramo. Pa igrali smo, šta? Kao što te postavim da se sunčamo bolest, ali tako je, razumeš? Pa ja se uvek sunčam, sam šta je problem? Pa i sa slađom si igrala, pa šta? Bolest, ali tako je, razumeš? Ti kao da nisi svesna sebe, čovječ. Da, kao da nisam. Jebote, sve treba da te gledaju kući kako ti plačeš za nekim tamo da ga ne rekao. Šta ti vidio, brate? Sve mi se zgubilo te odak. Sve mi se zgubilo, sve mi je to kurčilo više.
ne znam, i produkcija sam ljubala, ne znam što sam rekla za... Neka mi opaka se pobila sa malo. Znaju, brać. I to se izbog. Možda sam i sa Merkel stvarno rekla sam nešto što uopšte ne mislim. Ne znam nija šta, ali znam da sam ih tuvala nešto kod rolu vrata tamo. Готово. Тоа е 15 минути, 20. 15? Како 20 минути? Ја му данас кажам, неќу никаква комуникација и ништа. И он намерно, и намерно, и намерно. И немој, ако вечерас попијам и ова, па... Ти не знаш што ми се прича како ми мозик избира. И само ме води гдел су камере, имаме тамо, дајду ти сутра. Гдел су камере окренуте. И кад су камере окренуте, оно другог дана мене прича ово што ја гледам сада, разумеш? Само да ме наведе, он зна како сам ја да урадим нешто. И онда ти смате, Милана е најгора. Милана е отишла, урадила тоа с Дарјаном што е урадила. Разумеш да испадам ја најгоре. Па ти нечеш да урадим. Ја одем и урадим, да. Јер ме од другог дана изду причу, причу од другог дана. Реко дана за сте имали нормалну комуникацију и све. И денат знате негове, денате. Нече он да причу. И он знате те негове. Манипулаторске море, као не да смо завршили, нисмо завршили заувек. Што ни је рекао, завршили смо и то је то. Зато што ни је ни он сигуран, видиш. Ушта ни је сигуран, ушта. А да сте завршили. Ушта ни је сигуран. Шта треба да умрем, да ме убија, да би био сигуран, јел то треба? Надам да не. Сад ти треба да будеш... Ono što si ti? Ona razbola, zbog njega sam počela lekove da bi on zbog njega nisam dobro godinama. Znam. Godinama. Sad ti treba da budeš ono što si ti i da kažeš kraj je svemu. To je to, brad. Ti da kažeš kraj. Ti, a ne neko drugi da kaže kraj. Ne razumiješ? Rekao je već. Odmuklo. Iza kamera, da bih ja uradila s Darjanom što sam uradila. Da bi mi se smelo cijelo svet, razumeš? Niko se tebe ne smeje, brate. Ne, ne smeje mi se. Time mi se, sigurno. Ne smeje mi se, ti si Miljana, brate. Sigurno mi se dima. On će da bude uvek zola, bivši dečko Miljana. I kraj. To možeš da smetiš. To mora ti bude jasno. I da te više boli kurice. I da shvatiš da si ti svima davala na značaj. Da si ti njih sve bilo. I kako mi je uradio, kako? Ti si sve njih bilo i kraj. Ovako i ovako. To misliš da ljudi ne vidio to? To sve ljudi vidio. Nisi ti Zolina bivša. Drugo, ja nisam davala ovog da ne zna gde ga dovoljim, sve sam mu rekla. I ovde vidim sve, razumeš? I to se sve vidi, to se to zna. Ne znam šta se više opterećeš tim glupostima, brate. Ja kapiram da nekog voliš, brate. Ja nikog nisam lagala. Voliš ovog, otkači se više od njega, prestani da misliš na njega više i to je to, brate. Ako je ikako moguće.